što je politika na ćirilici. I baš u skladu s ovim što vi pričate, evo na naslovnoj strani, tradicija, istorija, jezik i kultura su naše Arijadnino klupko. Vladimir Kostić, predsednik Srpske akademije nauka i umetnosti, intervju sa njim, čuvanje identiteta je preduslov slobodne, uspravne i kreativne komunikacije sa svetom i samopoštovanje. I to, mnogo značajnih poruka, evo već u ovom tekstu na naslovnoj strani. Politika je živjela i preživjela tolike imperije, istoriju i ispratila. Prednjih 10 godina, kažu, možda niko neće ni pisati više. Sve manje se ljudi potpisuje. Ali toliko... Mi moramo i latinicu da održimo... Uvek volim da pomenem, koji je pisan i ćirilicom i latinicom, svako drugo, treće slovo izmešano, i svako od nas to može da pročita. I kaže, ako možete da pročitate bez problema ovu vest napisanu i ćirilicom i latinicom, jedan ste od milion ljudi na planeti koji je u stanju to da uradi. Lepo je to, ali... Tradicije, mnogo bi nam svima bolje bile. Dovoljno sam da je lično kroz život manifestacija. Na teme koje okupiraju pažnju i našu svakodnevicu ovih dana, na naslovnoj strani večernjih novosti takođe ćirilicom. Turbulentno je, burno je, protesti su bili u Nikšiću, u Beranama, pratite sve. Kako vama sve to izgleda? Jer može da se razabere ko je? Nova kriza, baš kad je Dritan Abazović izašao sa idejom o formiranju vlade. Pa to je vraćanje Đukanovića na vlast. Ako Dritan Abazović formira vladu... Do toga neće biti, a s druge strane većine vašeg mišljenja. Pa znate, počele su... Na volju građana, to ste imali priliku da čujete. Kako vi posmatrate ovu ideju Abazovićevu? I tu se pominju one 22 tačke između ostalog temeljni ugovor sa Srpskom crkvom i Otvoreni Balkan, koja je inicijativa predsednika Vučića. Krivokapić je juče preuzeo koordinisanje Ministarstvom pravde. Pa to je taj sukob sa Abazovićem. Naravno, uvek ima mazoškista. Alo novine, i još jedna važna tema, rat sve bliže, Zapadna vojna alijansa o pripravnosti Britanije evakuiše ambasadu, NATO šalje trupe u Istočnu Evropu. I teorija jednog američkog profesora univerziteta koji predviđa da bi 2040. Mogao biti kraj Sjedinjenih Američkih Država, da bi se desio građanski rat i da bi boja u toj zemlji. Pred kraj i na naše prostore, Informer naslovna strana, totalni rat oko kandidata, Vuk Jeremić neće da podrži Ponoša, tvrdi da je Miki Aleksić bolji kandidat za predsednika, dok Boško Obradović i Tadić kandiduju sami sebe. Naslov Inform, šefa ili ti vođu protesta, koji su bili takozvani ekološki protesti, ali sa mnogo i nekih političkih zahteva. Tako, posmatramo u nas. Evo, imamo još nekih 5 minuta. Bogu, patrijarh Porfirije. Tako da, eto, pomenuli smo i tu važnu temu, ali volela bih da pomenemo i neke divne ljude iz našeg okruženja. U večernjim novostima tekst ovoga jutra o jednom ugostitelju, Robertu Jugoviću, koji je vlasnik jednog restorana u Bačkoj Topoli. I njega i njegove zaposlene pogledala sreće na lutriji, ali ovaj čovjek se odlučio da dobitak da radnicima i za lečenje bolesne dece. I onda mi je uvek drago da pomenemo neke divne ljude sa kojim prelistavanje. Dobio samo jedan, juče sam gledao jednu lepu reportažu. O tom gospodinu koji inače i piše i kaže jedna njegova knjiga će biti ekranizovana i to na Netflixu. Tako da, eto, to su te zanimljive priče iz našeg okruženja kojima treba dati na značaj. Ali to ono što kaže gospodin Đelković, mediji nose ogromnu odgovornost. Nekim zanimljivim što hobijima, što poslovima. Goran Marjanović iz Despotovca 10 dana izrađuje minijature od različitih materijala koji bi bili bačeni. I evo od vinskih pampura stvorio i pecaroša, traga i za novim sirovinama, kaže koristi laserske diode, delove upaljača, olovke, stare kasetofone. Uvek sam se divila tim ljudima koji mogu čuda da naprave, koji imaju toliko strpljenja i toliko se bave, a imaju te ideje koje im naviru svakodnevno. To je velika sreća za te ljude. I obrnuto. Posvećeni koji se bave sitnicama koje život znače. O koroni, što se korone tiče, Omikron desetkovao zdravstveni kadar, na bolovanje otišao 2000 medicinara. Mi smo to pričali i sa doktorima, ali smo pričali o tome i želimo da verujemo da je ovaj Omikron početak kraja. Pa, vidim da sve zemlje... Znate šta, svaka bolest u kojoj mi juče je umrlo. Dobre, pominjemo. Eto, završi se korona, krećemo u rat. Se Srbi prepoznaju između ostalog. Da, ali kao da smo počeli da se stidimo u poslednjih 20 godina. Što vi kažete, znači ljudi su
krenuli da izbjegavaju i da se potpisuju ćirilicom. Pa kao najgluplje ono obrazloženje. Za našu naciju i državu ipak je važno da znamo ćirilicu, koristiti. Eto, krenuli smo sa ovom temom koja nije svakidašnja. Hoću da ti kažem još da... Ivan Đelković, svako iz svog ugla kad bi se posvetio čuvanju jezika, pisma i novosti otkrivaju. Vučića vrebala dvojica pucača, jedan snajperista trebalo da stigne iz Bosne i Hercegovine, Belivukovi ljudi im pomagali. Koje su bliske Đukanoviću, a zašto? Pa zato što tako se štite klanovi. Kurira, kaže, izdaja, atentatori na Vučiću imali svoje ljude u trećem prstenu zaštite predsednika, istraga mora da se usmeri na krtice iz obaveštajnog i kontraobaveštajnog kruga. Nama je ovu... Evo, obojica ste pomenuli situaciju u Crnoj Gori. Srbija je van NATO-a, građani Crne Gore koji su deklarisani kao Srbi po pravilu su protiv NATO-a, kao što je veliki broj oni koji su se deklarisali kao Crnogorci, ali... kako je izgubio izbore, da, ali Milo Đukanović je ostao predsednik. Čovjek očigledno drži i dalje konce igre u svojim rukama i, nažalost, cele te elite, cela ta volja naroda, vidjeli smo koliko je stotine hiljada ljudi izašlo u Crnoj Gori. Znači, maltene, pola Crne Gore izašlo na te elite. Cijela sva ta volja je bačena sa strane, imamo neku... Sa zapadnim silama i uopšte sa radnja sa tim moćnicima iz sveta... Krenele tu sad kao u privatne inicijative, ali jednostavno... Zapad radi, to je poigravanje sa đavolom. Naprosto nije Rusija Srbija mala. Ono što su nama radili 90. izmišljali stvari. Ozbiljna je tema zaista, a... Ne mogu da razmišljam toliko daleko da bi došlo. Kože bila u pitanju i glavni faktor sukoba vezano za prevlast. Njemu vojsku, pokazivanje mišića i troši te resurse koje ima, koje umjesto da usmeri ka ekonomskoj konkurenciji sa Kinom usmerava... U periodu se pričalo i o borbi za... Porter Lena, Bursać je u hitnoj pomoći. Jeste, za još važnih tema. Da pogledamo još neke. Ja bih želao da se... Juče na Instagramu posle... koronavirusa koji je pobedio i zahvalio se svima na podršci i zahvalio. Živimo, ja mislim da smo mi zaista dobar narod, jesmo malo i nađije, malo smo onako preki ponekad, ali zaista imamo tu dobru dušu, to je i dokaz kad nam dođu stranci u goste s kojim ljubaznošću i gostoprimstvom nastupamo. Znate, nekad i zaboravimo koliko dobri, to je način da se stres prevaziđe. Istina. Ja kad bi mogao nešto tako da radim, bio bi jako srećan. Kažete, odlično za osteoporozu, sve što se radi rukama. Jutra vreme i za najvažna, vrlo zanimljiva tema. Mogu li bazne stanice 5G mreža da ugroze avionski saobraćaj? To je pitanje koje se logično postavlja posle vesti da su brojne aviokompanije otkazale letove ka Americi zbog uticaja 5G mreže na avione. Zašto takav problem nemaju aerodromi u Evropi? Sve su to pitanje za naše goste. Nezavisni istraživač, inženjer telekomunikacija Goran Marijanović i osnivač portala Tango Six Petar Vojnović. Dobro jutro. Dobro nam došli. Dobro sletio. Vaš mozak radi. Koje su to teme koje vas okupiraju? A to ti je pouka ona naša narodna snaga, klade valja, a car je... Car Macije. Pa jeste u delovima, ali sad taj razmak između tih paketa. A zašto su ovo... Kako je na kojim aerodromima? Evo kažu, u Francuskoj postoji takozvane tampon zone oko aerodroma gde su 5G signali ograničeni. Antene moraju da budu usmerene na dole kako bi se sprečile te potencijalne smetnje. Šta je uradila Amerika? Napravila spisak. Moramo do Lene, minus je, znate koliko je hladno na polju, hladno je i za naše reportere, a ove izuzetno niske temperature su najavljene za naredne dane u čitavoj Srbiji. To vreme može da bude kobno i kako za napuštene životinje, tako i za vlasničke pse kada iz toplog doma izađe onako u šetnju. Kako da pomognemo životinjama? Pitamo onako svih koji putujemo i letimo s vremena na vreme, malo ređe u poslednje dve godine, zašto onako dramatično upozorenje se isključe telefoni, svi uređaji, kad polećemo, da tako bude i kad slećemo. Nekako se posebno stavlja taj akcenat na poletanje, sletanje, na uređaje. To je bilo, dakle, 90. kad su... Čo kuću, sve si otvore. Tako, baš pozvane na ovo. Neusaglašenost. Problem je, znate što je, žgurne mrežu, komunikaciju i sve ide iz neke... Jutro sigurno sam, kako nama, tako i gledaocima, neuobičajeno. Neobičajna je tema, ali koja zaista privlače pažnju. I mnogo vam hvala i mi uvek imamo pozvane sagovornike, vrlo stručne na sve teme, tako je bilo i ovoga puta. A u narednom sada... Dobro, da, na ovom ledu, da pazimo kako slećemo. Ali, hajde, pre nego što krenemo na 5G mreže, juče zaista smo svi komentarisali vest o slepom putniku, koji mislim da je
12 sati letao, da je iz Južne Afrike krenuo, ne znam gde je završio. Vi kažete da ima samo 20% onih koji prežive kao slepi putnici. Tako je, to je zaista bizarna vest. Dakle, apsolutno je nemoguće da uho i nije presurizovan, dakle, gde u isto vreme, dakle, na toj visini doživljavate dekompresionu. Kazalo da uopšte nije važan intenzitet elektromagnetnog talasa kojim vi gađate neki atom. I ne možete da izbijete elektron bez obzira na snagu tog signala, uticaj snaga tih talasa, da tako kažemo, destruktivna na ćelije ljudskog organizma. Uvek sam bila fascinirana naučnicima, istraživačima, kako je uvek bilo. Da, ali ono što je važno u svojoj firmi, jer u ovim nižim, da tako kažem, generacijama, i vi to ne osjetite. Ovdje to ide paralelno svim uređajima odjednom. Tako da su te prednosti ogromne. Vi jedan film možete da skinete, nekad vam je trebalo sat vremena. Hirurzi će, na primjer, moći da rade operacije uživo na različitim lokacijama u realnom vremenu. Dakle, ta... Evropa, Amerika vezano za tu 5G mrežu. Igrom slučaja, u Evropi smo bezbedni, posebno da kažemo u Srbiji, dakle, zato što naša, to jest u Srbiji, tek treba da se održi telekom kompanije dobile u kombinovane vrednosti 80 milijardi dolara merenje visine po principu radio talasa, neke vrste da kažemo radara. On je veoma bitan za ta sletanja, dakle, je njihov ratel, da tako kažemo, imali, razmenili su informacije, pa su onda, dakle, da ovaj instrument radi na frekvencijama koje se približava toj 5G, taj jedan instrument, taj radio visinomer na putničkim avionima će možda da zakaže i onda nekoliko nedelja pred uključivanje su njihove regulatorne vazduhoplovne vlasti ušle u tu, pod navodnicima, po početku nekoliko dana, sada je ustanovljeno, dakle sada...